Ovako, zapamti ovako, Arturitu. Šta se ovde dešava? Pa, stvorio sam ovde gime da bi promenili glas. Dakle, ja sam ih ažurirao. Ažurirao? Da, oni moraju da se zovu tako. Bing, bang, bug, bu. Zaza. Ove gime moraju da prestaju. Ne. Šta kažeš da ih nazovemo priču Snežana i sedam gime? To je loše, Artuditu. Ne bi mi sigurno promenili. Ko se ovde sigurno promenio? Zaza, nemoj tako da pucaš. Ko je pravde? Pa, neću ja da se pravdam. Svako ko je isti, dobro. A ja ne mogu ja da pravdam, da budem isti. Ja znam, vi mora da se promenite, ali svako ko mora biti prvi. Nisam ja bio krivac. Da, jesi. Ali čekaj, kako sam ja to stvorio? Zar nisam ja bio kriv? Ja sam. A kako si stvorio 50.000 gime i 7 mojih komaraca? Ne, 7 gime i 50.000 komaraca su u mojoj sobi. Zar ne bi bilo bolje da ih prosum mlekom? To je gore. I zato ako nazovemo Snežana i 7 gime, mogli bi to da prestaje. Ne. Ti ne možeš... Pa ako ja budem princeza, šta ja mogu biti? Da pojedeš zelu jabuku. Fuj, brate. Oni moraju da se promene na jedan način. I kako to treba da uradim? Pa, objasnite ti kako. Moraš da zaustaviš gime, ali ova tvoja situacija će mora da prestane. Ako je tamo onaj, onaj tamo je tvoj. A dobro, kako da počnem? Evo, hajde da pričamo jevrenine šale. To nije lepo! A šta ako prestanemo? Gime, nemojte da budete sudljivi. Svako ko se menja mora da ide u najgori univerzum. Isuse, zašto si mi upravo ice kao jaj? Max Rebo! Pa šta? Ti si morao da zaustaviš sve gime napolje. Ali ja kriv sam. To možeš biti kriv i nije neko zaustavio da je neko kriv. Dobro, šta kažeš da ih vodimo u neki kamp? A tu ti tu! Momte, da ih vodimo u kamp! Max! To su moje gime! Zato moram da ih nazovem na prvo bitno stanje. Ali ja, Arturitu, ne treba mi puno vremena. Dobro, ako ti treba puno vremena, naći ćeš sebi način. A kako treba kule sranje da staviš sve gime napolje? Ti nisam ja bio krivac. Ti si hteo da zaustaviš tvoju situaciju. Ali nije meni fair. To je opasno. Dobro, hajde da ih vodimo u neku sobu. Probudit ćemo Cipija u Cipijanoj sobi, u spavajućoj sobi. Ako moramo da ih nateramo, moramo biti jako subtilni. Uključi sad. Dakle, na mom viziru moram da pogledam gde se to nalazi. Znam, ovde, na kraju. Ako moramo da ih nađemo, moramo da ih odvedemo celim satima. To ne mora biti teško. Ali ja znam, Artuditu, ti ne možeš da se vratiš, ne moraš da se vratiš, momke. Artuditu, rekao sam ti da se nemoj vratiti. Znam da je ovo spavaća soba i da odvedem u ćeliju. Ako su samo oni moji prijatelji. Pa, gime te prate ovde u životu. Ne znam kako treba da ih nazovemo. Dobro. Ti si prso, što si ti napravio vrstu. Ali čekaj, kako sam ja napravio vrstu? Do kako? I misliš, možeš da misliš, dobro, ajde da odvedemo. Možda sigurno, pa da, to je loše. Šta mogla bi da se desi? Evo, naravno. Jao, pa ja mrzim ovu sobu. Koliko ih ima? Objasnit ću ti kako. Možeš da odvedeš svoje situacije u tvoj dan, a da se ne promene.
Kakva glupa nevolja! Mrzim ove tipove! Šta bi mogla da se desi? Ništa. E, tako. Gime, hajde ja se prebacim. Ovdje je tamo svoja soba, polako. Vi morate biti u brstu. Zar ne bi bilo toliko dosta da promenimo svoj dan? Zaza, nemoj da pričaš gluposti. Ti. Ako sam neka vrsta prijatelja, šta bi je ovdje radila? E, ništa. Ona je. Pa kako treba da uradimo ovo? To. Možda ako znamo. Ali pokušat ću. Dobro. Ima više vremena. Zar ne bi bilo bolje da zaustavimo više Gima? Pa to je sjajno. Ko je prava Gima? Ne znam. Nemojte da se svađate svako ko i dobija ide u najgoru univerzumu. Ona je. Kako misliš? A zar ne bi trebalo da volimo u kampon? Aj, Gima, ne pričaj gluposti. Ovo je samo prva vrsta. I neka ljudi moraju da završe sami. Šta pričaš? Ko je ovo? Gotovo je! Au! Nije moja vrsta, moja da se vratite! Rugajte se! Ne, prekinite! To je dosta! Hoćete prestanite vi da se tučete? Ali ja samo pretim. Ne! On moramo da se pretimo! Mi smo loši univerzumi! Kako to da mislim? Vidi! Cijele Gime su u meti! Kako to i da je zaustaviš? Ovo je stručno! Ne, nisam napravio. Oni su krivi i prsi. A dobro, nismo i mi izbunjeni. Ja neću mu pričati o kanom univerzke lete. Nego mislite. Hajde da idemo u drugu vrstu. Sad ne bi bilo bolje da idemo u drugi kampon. Nego mislite šta je gore. To sad već imamo. E, danas ja častim. Šta? Pričate! Au! Povredio si mi ruku. To je zašto ste vi kopirali njega. Zašto oni njemu urade. Ali, hajde na vrstu! Ovo je prava meta. Pokazat ću ti kako to da uradi. Ali čekaj, moraš samo da uradiš situaciju. Onda moraš prekrivati oko najgorih Gime. Ako moraš da ih najdeš stručno. E, ova soba. Hej, da li tu ja radim uopće? Pa, došli smo malo kod tebe da se družimo. Ali ne! Mi moramo to da služimo. Tako šta? Pomirite se. Šta ćete milion ovdje Gima? To su 7 Gime. Zato treba nam vaša pomoć da ih zaustavimo. Ne pričaj ništa, ja sam ih sam napravio. Ne smiješ da zaustaviš. Au! Pomirite se! Au! Goli se od mene, slučajno. Ako meni govore često, ne, on je kriva. A nisam ja bio kriv. Kako je ona, pa nismo zaustavili samo da budemo sami. A neka to bude gore. Imam više pitanja. Hajde da odvedemo u tvoju sobu i da gledamo Kipa. Ne, ajmo bolje da gledamo Bluja. To je jedino stvar. Sad ne bi bilo bolje da gledamo Kipa. Bluje. Ti govoriš stranje. Super. Kako ćemo to da počnemo? Zar nemamo vremena? Ćuti, Zaza! Pa, ja sam Zuzu. Dobro, jedna stvar. Ako ne govoriš ništa, pratit ću te samo do jednih produkcija da ostavim. Evo moja soba. Samo gledaj tu grozotu.
A, skloni mi taj fučini nos. Kako je samo smaracina? Nemojte to da govorite. Ako imate taj govor, prebacite ko njega, au! Ne udaraj, jesi li lud? Ja ih udaram. Ja moram da počnem život. A kako to treba da uradiš? Zaustavi ime odmah, nikad. Nikad više neću da ih zaustavi, nego treba da praviš situaciju od ostalih ljudi kao treba oni da stoje. Sam za to. Moram ja da idem. Konačno. Sad je moja služba. Čekaj. Da li se sjetiš da smo mi divani? Ja sam divane. Brate, kako? Au! Odlično sam ja kod tebe malo da promenim život. A, to je super. Ja. Jo. Sad imamo ukupno nas četiri, ali moramo da nas zaustavimo sve. Kako to? Aj reci mi. Ja. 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 A. Vidiš? Sve stoje. Sigurno su Gime sada u njegovom problemu. Šta da radimo? Ništa, provjera. O, to je sjajno. Moramo ovo da nekako da promenimo. Ako nemamo ništa, dobro, to je sve. Ja sam izašla. Kako dobro? Au! Šta ćemo da radimo? Šta ćemo da radimo? To? Ljudi sad blište u prvobitno stanje. O, ne! Ako ne zaustavimo, moramo da počnemo prvobitno stanje na vaše. Ovo je krivost! Nećemo nikada! Mora biti znalažljivost, pulsiranje. Nekretina. Predator. Alo. Alo, razbije sve pred sobom. A čekaj, da li ćemo naći način? Koji gori način mora da bude? Ali kriv sam. Moraš samo da nađeš način kako bi to trebalo. Srbi guza. Dobro. Ovdje radi Tripio 100%. Moramo da ih odvedemo jer ona ima sastanak. Evo biti stanje koje morate završiti sve u njeri. Zašto? Ćao, momci. Šta je ovo? A tu jesi ti to postavio? Jesam. Šta će ovdje nam bi Gime ovdje? Koliko ih ima? 7. Kako 7? Ti si trebao da imaš logičnost smisla. I kako si ti to postavio? Kopirala si na neprilobitno stanje! Ali bilo je... Potuci se za s njim! Vodi ih u najguru univerzumu! Jesam ja to čuo? Zime da se potuče... Pazi! Ole! Bopo! Šta ćemo da radimo? Malo previše basic. Kako ja nisam slučajno to uradio? Gime su najbeskorisnije! Maksimo, ti moraš da se ustaviš. Ideš u kaznu! Ne, nisam ja bio krivac! On je bio! A kako si ti to uradio? Pa bilo ih je 7, ako je bila samo jedna, to dali smo samo tih 6, pa je onda bilo 7! Nemoj da pričaš. Idi u kaznu. Nije ovo kazna, molim te, samo me slušaj, ja moram da govorim pitanje to konačno. Nije loše ti da ih poslušaj. Da, ja sam sranja Arturitu. Super. Dobro, hajde da se vozim. Ali čekaj, da li nećemo da nađemo neku stvar koja je još bolja? Stvari su beskorisne. Što će, au, aaa! I meni mi je bilo toliko loše. Sedam Gime, okej, Snežana i sedam Gime morala se snima. Ali čekaj, snimanje je preteško. Znači ja neću samo da kartujem video koji je Snežana i sedam Gime.
što bi bilo romantično, znaš. Čekaj, da se po... Okej, jer imamo put. Iako 7 gora, 7 močvara, pojavili se 7 gi. Jedna priča, kada je našla jednu princesu, Snežan, bila je toliko snalažljiva, bila je toliko brižna, bila je toliko dobra i sačinjiva. Eto tako. Iako 7 gora i 7 močvara, pojavili se sve. Radijemo Ruriku, život mi nije lak. E, može li malo bolje, Patuljko jedan? Au! Za nije bolje, vi se da snimate! Kapravi nije u redu, ali samo ako učemo, kako god. Sad, nije to sranje, a tu di tu. Pravim se, okej, pravim se kao da je sjan. E, nema sobe više, počinjemo žiti. Od tih glupih gima. A da odvedemo u Mustafar. Možda, dok završimo projekat, to bi bilo bolje. Sklad, da, hajde da ih odvedemo. Uljetu, pokažemo i smartajte sad. Dakle, kao što vidite, imamo nešto u kisiru. Ali ako se približimo, boš bolje. Ovdje moramo imati veoma snažnih i ustanih preko. Dobro, ajmo da odvedemo u mining kompleks. Hajde. Joj, jel ne bi bilo baš dobro? Čudi, ima i se. O, čuječ, to je jako dobro. Da, ti upravljaš avion, samo sletimo do cele planete. Znaš, to bi bilo bolje. Evo nas. Mustafar mining kompleks. Jel, pa ja to nikad nisam vidio. Opa, gle lava. Ja mi se kaki. Dobro, kaki onda. Zanima onda WC. Neka. O, čekaj malo. Dobro. Hajde, vidi me. Ja tu idu, samo me prati. Ovo je samo prvi život kako ćemo da odvedemo sve gime. Da ne bi bilo bolje, boss. To samo radiš do prve noći. Čuti. Čekaj, bolje samo da nađem. O, gle lava. Čekaj da vidim. Ona mi je malo da siđem dole. Vi, gime, morate da postavite pitanje vaš. Moram da siđem dole i da pravim svoje uputstvo kako bi to uradio. O, to je strašno. Nije to strašno, gima! Alo, ne deli se. Ko je veoma, ko je ovaj drekavac koji mora da prani? Dobro, sam. Meni ništa ne izgleda ovako. Kako? Ćuti. Ovo je glupi hodnik. On je glupi hodnik. Tada, predstavljam novu sobu za programiranje. Samo gledaj te djakuzi. To nisu za kući, to je električno. Dobro, to je sve. Ako moramo da postavimo gine, to je baš dobro.